Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati jedno desetak zadataka gde ćemo na osnovu date funkcije nalaziti njen invers. Što se tiče ovih zadataka, pre nego što se nađe invers, trebalo bi da se ispita da li je ova funkcija bijekcija, to jest 1, 1 i na. Zbog manjka vremena ja to ovde neću raditi po ovim zadacima. Kako se to radi možete da vidite u velikom broju klipova na našem kanalu koji su posvećeni toj tematici. Ajmo da krenemo. Po da je potrebno da nađemo inverznu funkciju f od x jednako x minus 2. Mi znamo po definiciji da je f na minus 1 od f od x zapravo jednako x. I sada ćemo imati f na minus 1, čemu je jednako f od x? F od x je jednako x minus 2. I to treba bude jednako x. Sad ja imam problem ovdje, zagadim x minus 2, trebalo bi da bude, na primjer, samo x, znači tu mi je sad to komplikovano. I onda šta mi radim, uvodimo smenu, da to x minus 2 postane neko novo slovo, recimo da to bude neko slovo t, i onda rešimo ovu jednačinu po promenljivo x, dakle ovo minus 2 prebacimo sa druge strane, to postane plus 2, x će biti jednako t plus 2, I sad sve to vraćamo nazad, znači to će biti jednako f na minus 1 od, umjesto pišem x minus 2, dogovorili smo se, ćemo pišemo da je to jednako t, i to je dalje jednako, umjesto pišemo ovo x, pisat ćemo ovo što smo dobili za x ovde, znači t plus 2. I dobili smo da je f na minus 1 od t jednako t plus 2, ali nas ne zanima koji je invers po promenljivoj t nego po promenljivoj x, pa ćemo ovde umjesto slova t svuda gde vidimo u ovoj jednačini gore u redu, u ovoj funkciji u redu iznad, umjesto t pišemo slovo x, i ovim smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže f od x jednako 2x minus 3, opet mi znamo da je f na minus 1 od f od x jednako x, i onda sada će zapravo f na minus 1 od f od x je nama 2x minus 3, znači umjesto pišemo ovo u zagradi što je f od x, mi ćemo napisati da je to u zagradi 2x minus 3, i to je jednako x. Ovde imamo komplikaciju u ovoj zagradi, to želimo da uprostimo, pa to ćemo da odradimo tako što ćemo da uvedemo smenu, dakle reći ćemo da je 2x minus 3 jednako nekom novom slovu t, i rešit ćemo ovu jednačinu po x, znači za početak ovo minus 3 prebacimo s desne strane, pa ćemo imati da je 2x jednako t plus 3, podelimo celu jednačinu sa 2 da se ova dvojka ovde izgubi, pošto ovo 2x je zapravo 2 puta x, imat ćemo da x je jednako t plus 3 kroz 2. I sad vraćamo ovde u naš zadatak, koristeći se ovim stvarima ovde što smo dobili, dakle imat ćemo f na minus 1 od, umjesto pišem 2x minus 3, ja ću pisati da je to jednako t, da je jednako, a umjesto pišem ovo x ovde, ja ću pisati ovo ovde što sam dobio, znači to je t plus 3 pa kroz 2, odnosno imat ćemo da je f na minus 1 od x jednako x plus 3 pa kroz 2, i ovim smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže f od x jednako 4 kroz x, opet mi znamo da je f na minus 1 od f od x jednako x, dakle imat ćemo f na minus 1 od, umjesto pišemo f od x, pisat ćemo 4 kroz x, znači f na minus 1 od 4 kroz x jednako x, pa ćemo od ovog 4 kroz x da uvodimo smenu da je jednako novom nekom slovu, recimo slovu t, i onda ovo t zapravo t kroz 1 i unakrsno ovo izmnožimo, i to će biti da x puta t jednako 4 puta 1, odnosno imat ćemo situaciju da je x jednako 4 kroz t, kad podelimo ovu celu jednačinu sa t. I šta sad onda imamo? Ajmo da se vratimo na ovu jednačinu ovde, znači imat ćemo da je f na minus 1 od 4 kroz x, smo rekli da je t, znači bit će f na minus 1 od t da je jednako, a umjesto pišemo x, pisat ćemo 4 kroz t, i sad samo vratimo da to bude po promenljivoj x, znači bit će f na minus 1 od x da je jednako 4 kroz x. Sljedeći zadatak kaže h od x jednako 3 kroz x plus 4, opet kažemo da je h minus 1 od h od x jednako x, odnosno h minus 1 od h je
3 kroz x plus 4 da je jednako x. Sad uvešćemo smenu da je 3 kroz x plus 4 jednako nekom slovu t, odnosno 3 kroz x jednako t minus 4. 3 kroz x će biti jednako t minus 4 kroz 1, pa ćemo ovo unakrsno da izmnožimo, znači imat ćemo da x što množi t minus 4 jednako 3 puta 1, odnosno 3, množimo ova 2, x puta t to je xt, množimo x sa minus 4, to je minus 4x da je jednako 3, x će odavde biti jednako 3 kroz t minus 4, i sad samo vratimo se ovde nazad na ovo, znači imat ćemo h minus 1 od, umesto pišemo ovo ovde, rekli smo da će to biti t da je jednako x, umesto x pisat ćemo 3 kroz t plus 4, i onda samo vratimo da to bude po promenljivoj x, znači to će biti 3 kroz x plus 4. Sljedeći zadatak koji imamo, ovde imamo da je f od x jednako koren iz 2x plus 4, znači imat ćemo f na minus 1 od f od x da je jednako x, odnosno f na minus 1 od, umjesto pišemo f od x, pisat ćemo koren iz 2x plus 4, to treba bude jednako x, uvešćemo smenu da je koren iz 2x plus 4 jednako t, smeta nam ovaj koren, pa ćemo celu jednačinu da kvadramo da taj koren izgubimo, imat ćemo koren iz 2x plus 4 na kvadrat da je jednako t na kvadrat, odnosno samo 2x plus 4 će biti jednako t na kvadrat, 2x će biti jednako t na kvadrat minus 4, a x će biti jednako t na kvadrat minus 4 kroz 2. Sad se vratimo ovde, znači imat ćemo da je f na minus 1 od, umjesto ovog korena, iz 2x plus 4 pisat ćemo t, pošto znamo da je to t, i to treba bude jednako x, a x nam je t na kvadrat minus 4 kroz 2. Odnosno f na minus 1 od x će biti jednako x na kvadrat minus 4 kroz 2. Imamo sljedeći zadatak sa razlomačkom crtom, opet ako ćemo nađemo invers, znamo da je g na minus 1 od g od x jednako x, odnosno g na minus 1 od 2x plus 3 kroz 4x minus 1 jednako x. Uvodimo smenu da je 2x plus 3 kroz 4x minus 1 jednako nekom novom slovu t. To t napišemo kao t kroz 1, unakrsno izmnožimo, imat ćemo da je 2x plus 3 jednako t što množi 4x minus 1, ovde je bilo glupo, množim s jedinicom, mada ajde mogo sam, ali kad se pomnoži s jedinicom dobije se to jedno tisto, ovde množimo celu zagradu sa t, to će biti 4tx i množimo t sa minus 1, to će biti minus t, onda ove x-ove prebacujemo sa leve strane, imat ćemo da je 2x minus 4tx, menja se znakom 4tx kad pređe sa leve strane, jednako plus 3, kad prebacimo sa druge strane, to je minus 3 i ovdje imamo minus t. Sa leve strane izvučemo x zajedničko ispred zagradu, u zagradi ostane 2 minus 4t, da je jednako minus 3 minus t. Podelimo celu jednačinu sa ovim 2 minus 4t, x će biti jednako minus 3 minus t kroz 2 minus 4t, odnosno x će biti jednako, mi sad želimo ovde da opravimo znakove, znači ovde ćemo gore da izvučemo minus ispred zagrade, promenit će se znak, ostaće 3 plus t, a dole kad izvučemo minus promenit će se znaci, znači ovde je bilo minus 4t, postaće 4t, ovde je bila dvojka, postaće minus dvojka, pa će ovaj minus i minus da daju plus, pa ćemo imati da x jednako 3 plus t, ili možda napišemo još bolje t plus 3 kroz 4t minus 2. I sad se vratimo ovde, imat ćemo g na minus prvi od, ovaj ceo razlomak smo rekli da on jednak t. Evo imate ovde u ovoj jednačini ovde, znači g na minus prvi od t jednako x, a x smo dobili da je t plus 3 kroz 4t minus 2 i samo to ispišemo po promenljivu x, dakle umjesto pišemo slovo t, pišemo slovo x, dakle bit će x plus 3 kroz 4x minus 2 i dobili smo inverz ove funkcije.
Sljedeći zadatak, opet da nađemo inverznu funkciju, dakle imamo da je g na minus 1 od g od x jednako x, odnosno imat ćemo da je g na minus 1 od 3 kroz 2x minus 1 jednako x, uvešćemo smenu da je 3 kroz 2x minus 1 jednako t, t napišemo kao t kroz 1, unakrsno izmnožimo, imat ćemo da je 2x minus 1 što množi t jednako 3 puta 1, odnosno 3, množimo sve sa t, ovdje će biti 2x puta t je 2xt, minus 1 puta t minus t da je jednako 3, o minus t prebacimo sa desne strane, postaće plus 3, znači 2xt jednako t plus 3, podelimo celu jednačinu sa 2t, imat ćemo da x jednako t plus 3 kroz 2t, vratimo se sada, dakle, ovde, imat ćemo da je g na minus 1 od, umjesto svega ovoga u zagradi, pišemo samo t, pošto smo dobili ovde u ovom redu da je to jednako t, jednako je, ovde imamo x, a umjesto tog x pišemo ovo ovde što smo dobili, znači to je t plus 3 kroz 2t, i samo to ispišemo po promenljivu x, dakle, g na minus 1 od x jednako x plus 3 kroz 2x,